Da. Tako e sad, da... s obzirom da smo tu, da. Pitaću vas, da vas posle ne bih pitao, kako napreduje tunel u kojem smo pre, koliko je ono bilo? Bilo je neki juni, mesec, juli. Tako je, kad smo bili, vreme brzo prolazi. Jeste, posle onog zadnjeg sastanka našeg, kad smo imali dan kada je bio betoniran poslednji segment sa unutrašnje sekundarne oprate, dolazi se do ovog, da kažemo, opremanja tunela kolovoznom konstrukcijom i kanalima sa obe strane. Sa druge strane se razvija jedna prijatna situacija po nas inženjere, pravi se vrsta devijacije gde bi se izbeglo otkopavanje velike ekološke bombe na kojoj leži Pirot, to je ono divlja deponija između Nišave i fabrike Michelin Tigar. I pošto je prvim projektom bilo predviđeno da se iskopa ogromna količina zemlje, relocira i tu da provuče taj put, to je moglo da se uradi tehnički izvodljivo, ali ekološki nije. I Koridori Srbije su napravili jedan predlog da se ne dira ta deponija, jer je ona prosto zatvorena u gomilu zemlje, da se ne otkopavaju one stvari koje se nalaze unutra, što niko ne zna šta je unutra, i da se napravi jedna druga petlja i pristup između ovog lokalnog puta, lokalne saobraćajnice koja vodi kroz Pirot, to je ona industrijska zona. To ćemo snimiti kad idemo tamo, da? Tako je. I naravno ove petlje Pirot-Zapad. Tako da mislim da su koridori u samom hodu našli najoptimalnije rešenje za izbjegavanje svih onih zamki koje su možda i tendenciozno postavljene, da se neke stvari, eto, reše praveći autoput. Ovog puta smo shvatili da ta priča mora da ostane takva kakva jeste, da je taj deo mora da odleži određen broj godina, bar 30, da bi mogao da polako se pristupi njegovom uklanjanju i tako dalje. To je jedan zahvat koji budžet i zajam Evropske investicione banke ne predviđa u ovom slučaju. A mislim da bi otvaranjem tog kopa ili tog te deponije došlo do značajnog ugrožavanja i ekosistema i možda sistema u kome funkcioniše sadašnji grad Pirot sa svim svojim bliskim delovima koji su prišli toj deponiji. Nismo mi krivi što je ta deponija stvorena, to je prosto godinama stvarano i naslagivano određenih kemikalija. Nasledili ste problem. Ne mi, Piroćanci su nasledili problem, a mi smo gledali da taj problem ne otvaramo sada, zato što degradacija tih kemikalija ne dozvoljava u ovom trenutku otkopavanje i relokaciju. Mislim da to vreme dolazi tek za 15-20 godina.